Ona je s mužom i dijete i njegov sin, ima sin, mogao bi ovim imenu. A dobro, to je što skupo. Da su tiši ča. Ona mi će ovo zbora. Da su pošli ča. Lako plaća, tiši će kuna. Koga boja, ona crna, ona... Katini! Kako da oni stoju sad? Pa ča, tu su donice. Tu ide tamo. Ima više od napola ljeta zbor, tu je cijelo ljeto. No, da ne ljubimo. Čistoće radi, vrta. Vidla sam u rogu da je očistoće. Svi radi, ja, tvoja nema, svi koga radi. Okreni. Tako je. Da. I tu sam ja gledala onu baju, žem dole, da ovako malo pogleda. Na nije, na nije duja. Ajmo, hajde, pivo, ne tako da ću smjaha tebi. Ajde, tamburaj. Moju bačenju. Kako su stavili? Delija. Ona nam uroči. Ispod Anđelka, mi imaju stan ovakve. Počinji malo, počinji malo. Počinji od morje. Pa Anđelko to godi da je 3 kuna postali stan. Sve s režijama ili... Ne, ne, ne. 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 Ne, ne,